Ej, Rumba, ogradu. Mogu, ajde. Bok. Evo njih dole. Sve ja mogu. Ej! Pem ti mater. Opa! Kako se tu silazi? Gdješ? Joj, dobit ću. Joj, dobit ću. Ajde, ti pridržim ga. Nije tu. Kada se čvakno malo. Nisam previše u motorkom radio u životu, pa se sad vežbam. Motorka zakon. Ja svaku priliku koju imam vatam ju. Potrgao sam dve. Ha, hi, ha, ha. Steppins. Evo me! Evo, dečki dolaze sa ovoga crepom, nekakvim donacije i to, da pokrpamo rupice na moj predivnom kroviću. Aha. Brim da smo natrpali jedno 100 komada, ima tam još. Ima bliže 100, da. Ima tam još 50, rekao bi. E! Dole desno, bez ironku. Zašto prepilio? Za sliku. Nije mogla se ova zabiti. A jesi ga, je. E, klopa došla neka. Ne. Ošpi tu na rubu krova prima crijep. Što pred krova, što ga nećete. Kako stoji to sad? A nećemo ga nozvat, napričamo lanac i sam ćeš i da se ne mučimo. Majke. I oni stoji na lotri i se neće mučiti. Hoće. Kako se mučiti? Stajat na lotri, Bog te ima. Biće par komada, ja ću... Ma daj dovesti to gore pješke, jebate 100 komada Is, crijep. Bože, jebeš me sad. 5 komada, 7. A možemo i tako, ali ajmo svi onda to nositi. U mladosti mojoj. To, ne možemo onda zgledati to svako 3 puta. Pa ima teži, lakši način, Bog tebe, sve vam biti. Teži je način da jedan stoji na lotri i da se pati, ovako ćemo to Pa malo. tu jedan pati, ovdje svi patimo, jebem ti tog jednog. Mogli smo lanac neki natrpati. Pa to sam rekao odmah, krči, jebo me, krča, što ga slušam, Bog. Pa ja ću nositi ovak malo ili neću, ja vam leđa u kurcu. Jebem ti lanac. Evo, sok ćete sjebat, ma ne pa to. Opa. Evo, pukla mi iz vaza sad. Stavi još dva, ajde. Nek se vidi rastuš. Eto, ipak smo napravili neki lanac. To. Da. Najgore ovo je brže ispalo nego da smo onak sjeđali. Sada smo svi. Dobro, ovo slučajno desilo što je najbolje. Dobro je kad sam to rekao, ajde sad. Treba još 3 puta to. A ima još pola toliko. Ima još pola toliko, da. Gdje ste bili? Kod Murje, na Ciglani nema niša. Mara. Da, kod Murje tamo smo našli paleta, pol paleta. Ima još negdje nešto. A ima kod Pankreta Dumbovića, Da. Žužića u dvojištu. Trebamo po noći. Pa šta po noći to svi dijele, Bog te, evo. Ne, trebamo po noći ići čas kod Dubovića. Aha, to. Vi njima krat grad. Da, 100%. Hoće tamo nije sve živio. Hoćemo i mi vikendice. Da, ćemo se motiti. Mogu cigaru zaplatiti.
Ovo možda tu dobro. Nije. Za skoro. Nije ni tu dole, treba još jedna, znači dve na nešto. Koliko ste? 107. 90. 107. Šta kad toliko? 107. Sve izde tu 97. Aj pazi kad držiš. 103. A ništa. 103, 102. Kurac, evo. To, budem ja to. Ova čak se i može nagovoriti. Budem ja to. Moja rođena bog. Ovdje lupim. Nek sjedne u čuj. Ha? Lupio sad od ozdu da sjedne na rog. Ma evo je rog. Vela jučer brusi stup, ovak meni tu isto na oči. Sam je rekao zažmiri i drži stup ovak gore. A stup od antene jedno 10 metara. I normalno pele, kak i pele, nek zareže krug, nek zareže ovako stepen vode. 10 minuta ga radi. Na kraju ga je snezu tako da sam ja okrenuo. Još na krovu, ko da ga ne... Kude na guri? Ja kad sam njih dvojicu vidio, kad se sralo. Meni zvonio mobitel, ja si išao to još. Sam mi rekao, aj Bog. Nemoj, pazi, ćeš sklipati je, nemoj, aj se iđi, aj nemoj. Jebote, radim to. Ko da si s mamom na krovu. Sereš, ovo je gotovo. Još ovo. Treba rezač neki. Ma brusilica u pički materinoj. Ja sam nekak to predvidio. Zato sam ja htio raditi s njom. Ja dok sam ugasio, ona se krenula smirijati i otpadi. Da sam držao još 20 sekunde, ona bi meni možda u glavi završila. 107. Ne, 104 brigac. Da si poginuo, ja popizdio na tebe. Ne bi bilo. Ja bi krenuo bježati. Isto ko bi brusilice. Ali nije, dobar je Parkside, ne bi on. Da, ja držim odavde tako. Tu krča voli sigurno. Tako, di je? Di je ovo? Tu gore negdje pri vrhu. Koja je moja? Dobro smo. Možda i nije. Ja, vidim. Ali ima duža, koliko je? 90. Ta? Ne mora biti. A ne mora, znam, ali ako ima duža može, ono fali ovdje malo, ali lijepo je. Zaki čavalo ovako sa strane, na kos. Što? Ovo bolje čuvat ruku. Aha. Tak se to radi. Ako si ti čak rekao da što čak radi, čak će to i napraviti. Daj jedan čavalo. Može se u lanac, a ovo je sitno, onda se može u kantu ovu trpat pa iz kantu. Kao divlji pas bez lanca. Kao čaval bez kaplaje. Kao krov. A kao će. Kao potres bez petrinje. Potresna situacija. Hoću, to su simptomi od potresa. Tresenika. Evo ga. Gotovo je. Ne, ide se od uzdola. E, a šta je ovo? Krča. Zašto je ova spiga na koju pizdu materinu? Pa gledaj nije. Isuse Bože. I to će svaki put kad stresi, to će kliziti. Nije njoj ništa. Nije ništa. Ali glup. Provocira. Tu treba još čavala u ovu. Nekakav plaj na ciglani, da. Na ciglani nema tu, tamo iz Belone nismo ni ponudili. E, da, u Belonu treba pitati. A tam smo i uzeli crijep na kraju. Baš u Beloni. Ne u Beloni, nego iza Belone. E, odi baš u Belonu, tam ima isto. A tam ima za kup. Ne, imaju donacije tam isto. Nema ih uopće puno, mi bi mogli fakat to napraviti. Koga? A ove sve prebaciti tu, Ne, nego bi trebalo ove zato što sve nije prebaciti kuž, tu. vidiš. Ovo bi trebalo gore slagati. Pa da zgora slagati, ne da A do dola se ove treba. A da, ali iz ak nam bude falilo da onda možemo dodati.
neki škart crijep staviti. Znaš što su kako Aha, bude falo crijepa. To, ja na to gledam. Pa neće falit tu. Ćemo vratiti najlona malo. U face napišemo da nam treba i rećemo. Pa da, neko ima sigurno makar u dvorištu. Gdje mi mogu? Ću isto šerat ću. Jel bi mogu onda u petak šuć da idemo tamo kod onog lika? Uvijek. Može, ja sutra moram doma raditi. Dobro se čuje. Ta je lepa. Zora. Mislim da su došli, a? Ma ima ovdje, mi nismo dobro gledali. Petra, nikto. Glu ovdje još je, bote, gledaj. To si ti ostao. Rekli smo da ima i novo. Donijet ćemo ti novog, evo. Ali gledaj, velim ja, neće se taj novi uklopit na krov, kuš. Kako misliš? Ružno Ružno će biti za vid. Pa to, da, Nemoj viš mi kako su to. svi ovi, gledaj. Nemoj. Daj, Nek izgleda isto, razumiješ? Budemo ga oprali malo. A? Pa turisti će ovdje dolaziti da mi gledaju tako. malo ovih tičnih Na govana. adresu da mi. A budemo se poslali na svaki crijepi. Razmrnjava tića govana. Potresni turizam otvoriš u Petru. Ništa, ko želi gdje stati? Možete gledati ljude. Hoćemo ko malo prije, a? Pa da, šta na ista? Hoćemo na ista mjesta. Nemojte zaboraviti ovu kravu. Ajmo krenuti od ovoga. Ovdje ima 100. Ne moramo baš ono divno. Skoro će gore umriti. Šao što idem da idem ja gore. Rešili smo drugu turu crijepa, idemo to sad prostaviti. Gore. Ima više nek prošli put. Ja brađe noći jedan po jedan nego odmah. Brađe jedan po jedan. A šta? Zar ne bi trebali od ozgo dole ići? Netra, ima ga dosta, aj. Biće ga dosta, idite slažite kako hoćete. Ajmo mi idemo po još jednu turu. Trebaš zbog rasporeda ići nekog. Bilo dozdo, bilo dozdo. Ma zbog kurca, ništa ne trajimo onda. Da prvo ovo dole. Hajde. Evo, ovo me ide na ljutnju mi ovo ide. Vide kako me ovo ljuti. O jebem ti živ. Znači sreća svega. Sreća svega, skoro sam si kurac odrezao. 100%. Treba ovaj kabel odgrist. Šli kak se grize kabel. Ošli to ovo, gledaj ovo. Neće. Jebem ti internet. Gle, router tam visi. Daj crijepa. Opa. Držim se ovoga za internet. Guzovima se uvatim za ovoga plaju. Gdje hoćeš? Ima tu dole kako polovca na polu. Imam ja bruslicu. Naći se polovica, ima i koliko hoće. Bruslica je spremna, aj daj mi Taj ovo. polovcu treba ova za poklopit. Znači ova desna strana crijepa treba. Takozvana poklopača. Šajba je na brusilici, aj daj mi odmah, sve ću presjeći, aj daj. Ja ću. Ne, daj kaselu, on će brusilicu. Da pobjedi strah. Neka odmah sad u startu, dobio ga, bobi ga i gotovo. Dobio ga odmah. Odmah ga, arachnofobija. Jel ima crijepa? Ovako mi sebi dodajemo i radimo. I onda nemaš jednom rukom raditi. Možeš malo da snimimo ljudima, vide ljudi kako mi tu... Da sam manje debel. Evo ga. I to original tu. Pa hoćemo tu staviti.
Original. Hej! Novi posao za mene! Ja imam posla na tavanu, posao na tavanu, svaki dan na tavanu. Tavan, lijepo vrijeme tavan, kad je lijepo vrijeme, onda idemo tavan, jebem ti tavan.